Oprosti, hvala si Marija, ja se ispričavam. Šta sad hoćeš? Šta, opet si našao neki ožiljak? Ne. Hoću reći da si lijepa u toj haljini. Malo je, kratka, ali... Taman. Hvala. A bi li ti možda... Bi li ti malo prošetala? Šta, sad ne smijem ni na trgu bit? Ne, ma mislio sam... Mislio sam te pitat, bi li sa mnom malu šetnju neku, možda do jezera, šta kažeš? Maheru, dolazi odmah za stanicu, šifra crveno, ponavljam, šifra crveno. Prosti, moram ići, ali drugi put, mislim, imamo vremena, jel da? Valjda, da. Moj je život naš.